na što je Nikola rekao, ok, onda što se tiče imena Blokaut, ja tu nemam šta da tražim jer cela Srbija zna da je to tvoje ime. Tim rečima citiram. I to je zapravo bila zvanična zadnja svirka Blokauta. Ništa, to se tako završilo, otišao svak svoj kući, da bismo onda mi saznali sutradan da je on, da je Nikola otišao u Zavod za zaštitu intelektualne svojine i da je zaštitio ime Blokaut. On meni u sred te večeri, kad on i ja slušao muziku, on meni kaže kao, ej, kao, hteo sam nešto da te pitam. Kao, ja kažem, šta? Kaže, šta misliš, kaže, da izbacimo Mitu iz benda i kaže, da ostanemo ti, Balać i ja, napravimo, kaže, novi bend, damo bendu novi naziv, pošto je Mitino ime, Blokaut. Kaže, koga briga, kao, kako ćemo mi da se zovemo, svi će znati da smo to mi. I onako, ja u šoku, ono, znaš, kao, sve krenulo da ide super, ono, da se dešava i sad on mene to pita.